U toku je realizacija regionalnog projekta Super škole koje su pokrenuli Regionalna kancelarija za saradnju mladih Rajko i Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ. Projekat realizuje 60 škola iz država Zapadnog Balkana. Među 18 škola iz Srbije koje su uključene u projekat Super škole je i Srednja stručna škola iz Pirota. Sa profesorkama Marijom Ćirić i Dušicom Golubović pirotski učenici su bili gosti škole Metodi Mitevski-Brico u Delčevu u Severnoj Makedoniji. Učenici su sa svojim vršnjacima imali radionice iz oblasti multikulturalizma, identiteta, izgradnje mira, rešavanja konflikata, o stereotipima, predrasudama i drugim temama. Obišli su i kulturno-istorijske znamenitosti ovog grada. Bilo je prelepo, ostavilo je na mene najveći utisak to što smo proveli cijele dane sa njima, naučili smo njihov jezik pomalo, združili smo se svi, nije bilo nikakvih nesuglasica. Radionice su bile poučne, da, pričali smo na srpskom i na makedonskom i na engleskom pomalo, ali sve je bilo okej, nismo imali problema oko jezika, razumjeli smo se sve i oni nas i mi njih. Utisci su super, naučili smo njihovu kulturu, jezik, sve je bilo super, puno smo se združili sa decom iz Makedonije i bilo je prelepo. Hrana je bila super, obišli smo crkvu, džamiju i tako. Realizacija projekta počela je u decembru prošle godine. Profesori i koordinatori iz škola su prošli dve obuke. Prva je bila online, a drugi trening je bio uživo u Prištini. U maju će učenici iz Severne Makedonije boraviti u Pirotu. Nama je ceo dan bio ispunjen od samog jutra kada smo imali radionice u školi. Radionice je vodio ekspert na teme stereotipi, identitet, ko sam ja, konflikt, kako rešavati konflikt i mogu reći da su naši učenici bili izuzetni. Oni su toliko učestvovali u radionicama, bili motivisani da daju svoj doprinos. Ono što je bilo jako zanimljivo, videli smo pomak kod naših učenika u njihovom načinu razmišljanja, ophođenja prema drugim učenicima, prema drugim nastavnicima. Drugi deo dana je bio, kao što ste rekli, relaksirajući, ali uz učenje. Ono što sledi je maj mesec kada će deca iz Delčeva, učenici sa njihove dve profesorke posetiti naš grad i našu školu i koncept je isti, da tokom prepodneva budemo ovde u školi, da radimo radionice, takođe to su sve te teme, predrasude, stereotipi, multikulturalizam, identitet, rešavanje konflikta, s tim što se to rade sa njima eksperti koji to njima približe na njihov nivo da mogu to fantastično da shvate od nivoa konflikt zemalja do konfliktu u učionici i sa komšijom, da oni nauče kako se prihvataju drugi ljudi, kako se prihvataju različitosti, kako ne treba nikoga osuđivati. U srednjoj stručnoj školi se pripremaju za dolazak učenika i profesora iz Severne Makedonije i zadovoljni su dosadašnjim aktivnostima koje su realizovane u projektu Super škole.